Filip, dobro jutro. Upravo tako, dragi kolege, dobro jutro za vas dvoje, za gosta u studiju. Veliki pozdrav sa opštine Čukarica, tačnije sa Ade Ciganlije. Ada Ciganlije je naravno poznata, leti po žanstvenim, da kažemo, predivnim sadržajima, a takođe i zimi, obzirom da smo danas, da kažem, nije baš sneg na polju, ali se očekuju padavine i naravno svi zainteresovani su došli ovde u školu gde je simulator skijanja. Jutro sa nama Ana Dudugović ispred opštine Čukarice, njegov PR. Ana, dobro jutro za vas. Dobro jutro vama i svim gledalcima Pink televizije. Ovo je nešto više nego interesantno, da kažem, sprava i koliko znam, mi je jedini u svetu posedom, je li tako? Tako je, ovo je inače i naš brend, a već treću godinu za redom Kancelarija za mlade opštine Čukarica organizuje obuku skijanja za studente sa naše opštine. Do sada je već više od 200 studenta prošlo ovu obuku i naravno su prezadovoljni i to nam daje motivaciju da nastavimo s ovim. Prijave su počele u ponedeljak i trajaće do popune kapaciteta. Imamo ukupno 500 časova. Mogu da se prijave kako potpuni početnici koji nikada nisu stali na skije, a takođe i studenti koji su nekad skijali i mogu i žele naravno da usavrše svoju skijašku tehniku. To su neki poput mene, ovi koji imaju ovako skijaške pantalone spremne jutros, ali nemaju sad skije. Znam da skijem, ali ne baš nešto bolje klizam. Jutros, da, kažite nam svakog dana, tako? Koji dan ima je? U zavisnosti od toga, od prijava, tako i organizujemo, pošto će biti i početnici i napredni skijaši. Prijave su na e-mail adresu skitrekada@gmail.com. Potrebno je da navedu ime, prezime, kontakt, telefon, da li su početnici, da li već znaju da skijaju, takođe da očitaju ličnu kartu i skenirane prve dve strane indeksa, tako da je to sve što je potrebno za prijavu. Evo, pitaćemo upravo trenera Marko Malinić, jutro sa nama. Marko, dobro jutro za vas. Kažite nam, kako je sa početnicima skijaša? Dobro jutro, dobrološi. Pa lepo je, zato što svi vole da dođu na Adu, svi vole da dođu na Adu i leti i zimi. Evo, kao si pomenuo, ti imaš ski pantalone, mi imamo sve ostalo. Dođeš dobro raspoložen, mi ti damo opremu, skijamo. Ja želim samo da pohvalim ovaj program Zimski non-stress semestar, odnosno opštinu Čukarica. Mi treću godinu već za redom stavimo. I ovo nikada nisam rekao, a to je da mi radimo program koji je skijanje kao sport kroz komercijalu, je jedan statusni simbol. I sada mi kroz napredak naše zemlje, moram tako da kažem, nudimo programe koji nisu nužni, nego programe koji profilišu naše studente da budu deo elite. Tako da je ovo jedna veoma perspektivna stvar i velika pohvala za opštinu Čukarica. Bravo za vas, puno vam hvala, pozdravite sve svoje kolege i nadam se da ćemo, evo, moje kolege, ja, sve kolege sa televizije Pink, da dođemo ovde na simulator i da naučimo. Nadam se da niste večiti studenti. Nema kako, mi smo već. Pa kako, mi smo najbolji. Uvek ste nam dobrodošli. Mi smo već u liceju. Tako je, tako je. Svakam čast. Puno hvala. Veliki pozdrav za sve vas i za divne roditelje. Ćao za tebe i za trenera takođe. Studio direktno sa Ade Ciganlije. Hvala i tebi, hvala. Hvala, nastavljamo dalje.